nije slučajno. In the pedu! Nije istina. Kurčina. Većina kaže. Nije istina. Istina? Ja u horoskop verujem u lepote i u ženski pol, čak i recimo na crvene boje načelnika Niša, verujem u horoskop. Drugo ovo. A da nije slučajno. Kurčina. Istina? Istina? I konačno crveno, mi ćemo sići na ovom crvenom